Veoma uspešno su završili ovu školsku godinu naši maturanti, bez obzira što je bilo vrlo teško i u specifičnim uslovima raditi. Znamo i sami da je jedne nedelje su učenici išli redovno u školu, a jedne nedelje su nastavu pratili online. Više od 50% su naši učenici završili sa odličnim uspehom i više od 70% sa odličnim uspehom završili maturski ispit, što se dokazuje da zaista i učenici i nastavnici su odradili dobar posao, jer ovih dana je upravo u toku prijemni ispit na fakultetima i mi svaki dan dobijamo informacije da su uglavnom učenici upisali željene fakultete i da su na budžetu. Ove godine đak generacije naše škole je Jelena Božin, učenica 4.3 odeljenja. Ona ne samo da je đak generacije naše škole, nego je đak generacije čitavog Srema. Prošle nedelje je proglašena za najbolju u Sremu, danas je baš svečana dodela, tako da ona dobija letovanje u Budvi za dve osobe. Već tradicionalno ŠIT projekt nagrađuje učenike generacije naše škole sa jednogodišnjom stipendijom od 110.000 dinara, tako da se ja ovom prilikom zahvaljujem preduzeću ŠIT projekt što uvek prepozna i ceni prave vrednosti.